Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravit ću jedan jako lep i ukusan ručak od najhranjivije namirnice na planeti. Barem tako kažu istraživanja i stručnjaci. Ovu namirnicu nutricionisti dosta preporučuju za detoksikaciju organizma, jer može potpuno da očisti telo i da reguliše opšte stanje organizma. Ja sam prvo uzela jednu glavicu crnog luka, sitno sam iseckala, zatim sam imala nekih 3 šargarepe koje sam isekla na tanke floškice, a zatim sam uzela i ovako 2 zelena, također isekla na tanke kolutiće. Pored toga treba će mi ovako i jedan veliki krompir ili ako imate 2 srednja ili 3 manja i secite ih na kockice. Ja volim da kockice krompira budu baš dosta sitne jer se onda ručak i brže skuva, brže bude gotovo i po meni je ukusnije. Vi ćete svakako uraditi onako kako vi najviše volite. Zajedno sa povrćem ostalim stavljam i krompir. Nakon toga dodajem meso. Ovdje imam 400 grama, odnosno 450 grama, jako lepe svinjske šnicle. Iseći ću također na sitne kockice, ovako što sitnije, to bolje. Meso je zaista fantastično i sada ćete vidjeti zbog čega je ovo jelo tako posebno, odnosno meni. Obično svi izbjegavamo variva i stalno se nešto okrećemo modernoj kuhinji, a zapravo stalno zaboravljamo neke dragocene namirnice koje je jako potrebno da koristimo u svojoj ishrani. Jedna od njih je i upravo ova koju ću ja sada koristiti, a to je kelj kupus. Uzmite ovako jednu srednju glavicu kupusa, podelite na pola i što sitnije iseckajte ovako. Možete kao ja ili kako je vama lakše, možete i na rende izrendati. Što je bitno kod ove namirnice jeste da sprečava zapaljenja u organizmu i povoljno utiče kod artritisa. A s obzirom da je jako bogata vitaminom A, ona se preporučuje kao prevencija oboljenja oka. Također u narodnoj medicini kelj kupus je poznat i kao melem protiv reome, a jedan je i od glavnih izvora kalijuma koji jačaju strukturu naših kostiju. Zatim veoma je bogat i vitaminom C. Također se preporučuje osobama i koje imaju visok krvni pritisak, a s obzirom da sadrži i obilje vlakana, jako je dobar i kod problema sa probavom. Tako da je zaista šteta da ne koristimo ovu namirnicu. Ja sam dodala od začina 2 pune kašike suvog začina, malo bibera i sipala sam vode. Vodite računa da ne preterate sa vodom, nemojte preliti jer on svakako će izgubiti volumen tokom kuvanja, tako da ako bude previše vode, po meni je to bljutavo, vi naravno uradite kako vi volite. Uključite ringlu na najjaču temperaturu dok ovako ne počne da vri. Kada počne da vri, smanjite na neku srednju temperaturu ili možda nešto malo više od srednje temperature i kuvajte nekih sat vremena ovako poklopljeno. Po nekom mom ukusu ovo je prava mera vode i ja neću više dodavati. Sada vam pokazujem nakon sat vremena kuvanja ovako izgleda. Vi ukoliko želite da to bude ređe, slobodno dodajte, ali bolje da dodate kasnije nego da napravite suviše retko. To je nekako uvek moj savjet. Ja ću kuvati još nekih 5 minuta, a onda ćemo blago da zapržimo. I evo ga, sada je prošlo tačno sat vremena i 10 minuta kuvanja. Ja sam probala, sve je skuvano, sve je gotovo. Dodat ću još 100 ml vode, vrlo malo, zato što ću dodati zapršku pa će mi onda to biti fantastična gustina, barem po meni i mom ukusu. Sada pripremam zapršku, sipat ću ovako 3 ravne kašike brašna, znači ne prepune, vidite otprilike da pokrije dno male šerpice. I sada dodajem ulje, to nema neke mere, dodajem ovako postepeno i mešam dok ne pomešam potpuno brašno sa uljem i dok ne dobijem ovako neku gustinu, ni previše retku, ni previše gustu. Evo sad ću vam pokazati otprilike kako treba da izgleda. Stavljam na srednju temperaturu, vrlo brzo će
da dobije zlatno žutu boju. Pomeram sa ringle, dodajem 1 kašiku slatke mlevene paprike, vraćam na toplu ringlu ali isključenu i sada ću ovako malo da mešam. Gustina je ova odlična po meni. Dodajte u ručak i malo promešajte. Još nekih 2-3 minuta ostavite na ringli i to je to. Naš kelj kupus, odnosno varivo od kelj kupusa je gotovo. Evo vidite gustinu. Po meni je ovo zaista neka odlična gustina, nije suviše ni gusto, nije ni retko, nekako po mom ukusu. Naravno vi prilagodite vašem ukusu, dodajte, oduzmite vodu onako kako vi volite. Ja ću sada servirati da vidite kako to izgleda na tanjiru. Moja želja kroz ovaj recept je bila da vas motivišem da jedete zdravo. Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo spremiti kuvano jelo iz rerne, jako brzo i toliko ukusno da mislim da ćete sigurno isprobati u onim danima kada ne budete imali dovoljno vremena, a želite da spremite također nešto jednako fino, ukusno, a opet krajnje brzo. Kao što ste vidjeli na samom početku, ovdje sam koristila jednu srednju glavicu kupusa koje seckam na prvo trakice, a potom te trakice delim na par delova. Vi možete usitniti po vašem ukusu. Koristila sam tepsiju srednje veličine i sada ćemo unutra dodati neko povrće po mom ukusu. Ja ću koristiti jednu veću glavicu crnog luka koju ću ovako dobro da usitnim. Naravno, vi sad ovdje možete po želji koristiti i više, ali meni je ovo sasvim dovoljno na ovu količinu. Dodajte unutra crni luk. Sada koristim i 2 čena belog luka. Vidite da su čenovi malo veći i dobro ću da ih usitnim. Koristit ću samo 2 čena, vidjet ćete u ostatku videa iz kog razloga, a vi svakako možete naravno po vašem ukusu dodati i više. Dodajemo usitnjen beli luk unutra i sada po ukusu možete iskoristiti i 2 recimo šargarepe. Ja sam ovdje imala 2 veće šargarepe koje ću sada ovako da usitnim na veoma tanke kolutove, pa ćemo sada i ove kolutove šargarepe da dodamo unutra. Potom, kako bi ovo jelo sada bilo lijepo i zasitno, dodat ću i jedan malo veći krompir koji ću da iseckam na kockice neke srednje veličine. Vi ukoliko ne volite možete slobodno izostaviti, ali po meni bit će zaista veoma fino. Dodajte i krompir unutra. Sada naravno ja ovaj ručak ne mogu da zamislim bez mesa, tako da ću ovdje iskoristiti neko usoljeno suvo meso koje je preukusno, jako lepo miriše. Vi možete upotrebiti bilo koje meso koje imate po vašem ukusu, ali bilo bi fantastično da imate ovako nešto, zato što će stvarno doprineti jako lepoj aromi i ukusu kao i mirisu. Usitnit ću jako lepo ovo meso, ne treba vam tu previše, ali eto tek toliko da zamiriše, pa dodajte unutra. Meni je ovdje ostala još 1/4 od glavice kupusa, pa ću sada i nju lepo da usitnim i ostavit ću je za kraj sa strane. Vidjet ćete iz kog razloga. Sada ćemo da začinimo. Već sam rekla da je moje suvo meso dosta slano, tako da ja dodajem samo 1 kašiku suvog začina, odnosno vegete, 1 malu kašikicu crvene paprike. Dodat ću i crni biber u zrnu, vrlo malo, svega par zrna, kao i par listova lovora. I malo ću da odgore pospem peršuna, ukoliko imate svež, bit će odlično. Dodala sam i onaj moj mleveni biber sa belim lukom, zato nisam preterivala sa belim lukom. Sad ćemo to sve lijepo da promešamo i sa ostatkom kupusa da prekrijemo ovo jelo. Ja ću da prelijem sa vodom. Naravno, zavisi od količine materijala koji ste upotrebili. Ja sam prelila sa 1,2 ml. Nemojte da preliva, da vam ne bi prelilo kasnije u rerni. I stavite na pečenje na 200 stepeni.
Dok se naše jelo kuva, ja ću da pripremim jednu veoma, kako bih ja rekla, tanku zapršku. U jednu malu šerpicu sam sipala 1,5 kašiku brašna i dodala ulje toliko da ova smesa ne bude gusta. Pred sam kraj stavite da se ulje i brašno dobro ovako zagreju i kada se stvori pena, dodajte unutra, po ukusu ću ja dodati 1 supljenu kašiku mlevene slatke paprike, vi naravno po vašoj želji. Sada je ringla isključena i lagano mešajte, kao što sam već rekla. Napravit ću jednu malo tanju zapršku da ne bude previše gusta. Obično takvu najviše i volim. Ovaj tako savršeni ručak iz rerne kod mene se pekao tačno sat vremena i 40 minuta u rerni koja je bila zagrejana na 200 stepeni. Sada sam izvadila iz rerne, stavila sam na onu toplu ringlu, pa kao što vidite još uvijek sve fino krčka, i dodala sam našu spremljenu zapršku. Sve dobro i lijepo zajedno promešajte i fino će se ugustiti. Naravno vi to napravite po vašoj želji, ja uvijek volim da to bude malčice gušće. I za sam kraj odnesite u rernu koja je isključena da se samo sada sve lijepo fino zapeče nekakvih 5 minuta i ručak je spreman. Možete ga pripremiti vrlo brzo i jednostavno. Nadam se da vam se ovaj način pripreme dopao. Javite mi utiske, hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.